100% da neće. Nego kažem ti, krivo mi je zbog ovog. Jel, ajde daj mi neki tajni zadatak da mu dobijem neku nagradu. Smisli nešto. Možda ti već imaš neku ideju. Nemam drvo, ali ti prepuštam da smisliš nešto. Kažem ti, ako može, ne znam, ako bi mogli opet da se izvuku ti neki parovi što bi igrali, a ako ne, onda nema veze, samo sam to htio da pitam, zato što mi je, da kažem, eto, možda i nije toliko lak zadatak, ali meni delo onako okej, i odigrao bi to, jer kažem ti, mislim da će nagrada bude lepa. Anđelo, reci mi šta očekuješ kao nagradu za tvoj tajni zadatak? Ma, meni je najbitnije poziv. Poziv mi je najbitniji. To bi uvek tražio prvo. E sad zavisi da li će to veliki šef da odobri. Ti znaš da veliki šef uvek izlazi u susret. Pa znam, ali znaš kako drvo, istina, ja sam skroman. Ovaj, naši su bili skoro potku, znam, eto zbog toga razmišljam da možda ovaj veliki šef ne bi to ispunio sad, ovaj, ali ne znam, eto, ja bih to, uvijek bi tražio to pravo, kao što je bilo malo pre, da imamo svi neku želju, ovaj, jednoglasno da odlučimo. Ja sam mislio da će svi hteti da vide svoju porodicu ili prijatelje sutra za novu godinu, ali pošto neće, nemam pojma, ajde da preko da probam i ja nešto. Par dana sam već želeo da dođem da ti pitam to, ali onda je bilo malo glupo jer je veliki šef omogućio da vidimo naše i nije ni to bilo ni lako. Tako da eto, otko znam, to je moja želja. Misliš da su se neke stvari od vašeg poslednjeg viđenja promenile? Pa ne, eto, to razmišljam, ne bih ni da preterao, otko znam, možda sam došao i s tobom da popričam, da ne silim sad, da ne preteram, ali ko što sam rekao, ne znam, par dana posle toga mi je bio neki ono nemir i otko znam, ali ne znam, opet sam se zabrinuo oko svega, bilo je tu neke priče za neke informacije, nešto, otko znam, nije ni bitno, uglavnom malo me neki nemir, ne znam sad ni da li je pametno da srljam sad pa da tražim taj poziv i to, otko znam, imam i para ako može i to. Za početak, Anđelo, da li si upoznat sa pismima koje Sanja dobio? Nisam. Ne, mislim, znam da dobija neka pisma, ali nemam predstavu u kojoj piše. Znaš da drvo uvek nagradi kada je neko iskren. Da. Pa šta bi ti drugo? Znači, ne znaš ko Sanji šalje pisma? Ne znam, nemam pojma, ja sam prvi put čuo za ta pisma kad su ih izneli onda na onom sastanku i ne znam, u glavi mi je bilo, dve osobe su mi bile u glavi zato što su bili ovde noć pre toga, tu su Filip i Miki su bili u glavi, da neko od njih dvojice možda piše. To je moje mišljenje, nemam pojma, znam da su bili noć pre toga ovaj, ovde s tobom pa su možda imali neki zadatak. Misliš da Miki ima razlog da piše Sanji? Ma jo, pa ne verujem da bilo ko piše to stvarno, mislim da je to neka igra ili zadatak. Kao i do sada, što su sva pisma bile samo igre. Da, da. Znači, onda stvarno neko piše drugo.
što mene pitaš da budem iskren? Misliš da ja znam ko piše? Ja to nisam rekao. Ali znam i tekako da osetim ono što ti kriješ u sebi. Šta da? Nisi iskren. Što? Anđelo. Što, zato što ne znam ko piše. Pa ne znam majke mi. Pa gde da znam, ako je to, da znam ko piše, da dobijem poziv ili neku nagradu, to bi ti rekao za kockicu čokolade, a ne... Šta ima veze? Onda neka to bude tvoj tajni zadatak. Al drvo ja, ajde može, ali ne znam uopšte ni da li ona i dalje dobija ta pisma, ali dobije i dalje. Bitno je da otkriješ ko je sa njih slao pisma. Dobro, drvo, ajde, potrudit ćemo se, pokušat ćemo. Može. Hvala ti drvo za priliku.